O Bože, koliko je bilo teško doći do ovoga, a? Vi nemojte da mi slikate šta imam ispod suknje. Odevene u beli kilt i majicu, kao i neizostavne čizme sa cirkonima, Marija je dočekana gromoglasnim aplauzom i skandiranjem njenog imena. Više od 10.000 ljudi pevalo je zajedno sa Marijom hitove kao što su Anđeo, Znam s kim spavaš, 101, Nisi tu, Za sreću malo treba i Šta da zaboravim. A posebnu pažnju izazvalo je gostovanje njenog polubrata, Danijela Pavlovića, u pesmi More pelina, sa kojim se čvrsto zagrlila i pozdravila zajedničkog tatu. Velike aplauze izazvali su i Dženan Lončarević i Milan Stanković, nakon koga je Marija otpevala zajedno sa publikom svoj evrovizijski hit Molitvu. A evo šta je Marija, vidno uzbuđena, rekla ekskluzivno za Top Music televiziju nakon održanog koncerta. Dakle, Marija, koncert je završen, utisci prvi, ovako. Nemo, aj ti meni reci utiske. Meni je bilo fenomenalno. Stvarno? Da, da. Ne ložiš? Kunem ti se, evo. Ja mislim da nije pravi trenutak da ja sad pričam o tome, zato što mora sve da se slegne. Malo me dalje to plaši me. Sutra ću verovatno, kada budem videla sve novine, sve natpise, kada budu stigle sve poruke, imati pravu sliku o svemu što se dogodilo. Jeste, nisi uplašala na početku ove publike i onog gromoglasnog aplauza i cele te... Pa nisam, imala sam ja priliku da pevam pred velikom publikom, tako da to me nije uplašilo. Plašilo me je da li će sve drugo biti od početka do kraja kako treba. Sve je bilo okej, okay. Publika na kraju htjela čak i više. Jeste, zaista. Šta ćemo dalje? Hoćemo još koncert? Dalje odmor pa koncerti. Eto, okay, hvala. Poslednji segment koncerta Marija je započela pesmom Party Tonight sa albuma za inostrano tržište, a bila je i obučena u dres srpske fudbalske reprezentacije sa njenim imenom u cirkonima, koji nam je pokazala nakon koncerta, koji je završen pesmom Bolji život.